Pozdrav, drugari. S obzirom da nisam bio na pecanju, nisam mogao ništa ni da snimim na vodi, pa sam onda odlučio, hajde da snimim nešto što bi možda bilo zanimljivo. Dobio sam ideju tako što sam otišao u prodavnicu i čisto sam razgledao i video sam da na jednom, kako kažem, rafu visi jedno pakovanje šeda koje je 15 cm, a čije pakovanje košta 235 dinara. I video sam da u pakovanju imaju dva i mislio sam kao komad je 235 dinara. Kada u stvari oba su 235 dinara. I onda sam se zapitao kako tako jednostavno može da bude, mislim, tako jeftino. Da li je to, kakvog je to kvaliteta. I onda sam se raspitao malo kod, ljudi s kojima se dopisujem preko Instagrama, koji su zaista, da kažem, jedni od većih ribolovaca u Evropi. I njih sam pitao za mišljenje. I dobio sam nešto čemu se nisam nadao. A to je zapravo informaciju da ga i oni koriste. I čak da imaju pune kutije njega. I onda sam se zapitao, ako oni to koriste, zašto ne bi to koristio ja? I onda sam otišao do prodavnice. I dalje istorija. I da, evo me, uzeo sam 2 pakovanja, jer jednostavno, mislim, to je okej deal. Ono što sam primetio pravo iz pakovanja, kad sam ga otvorio, jeste da malo za uzvrat za tu nisku cenu dobijete malo krivlji rep, zato što pakovanje baš nije prilagođeno ovom šedu, jer dosta je manje nego što je šed, tako da nije baš top kvalitet. Ali ono što izdvaja ovaj šed, po rečima ribolovaca sa kojima sam pričao, jeste to što je napravljeno od jako mekane gume. I samim tim daje veoma realistične pokrete. I okej je, nije loš. S obzirom da ovdje ima 30 grama silikona, znači svaki šed je 30 grama, mislim da je to prvo okej cena, drugo da zanemarimo taj rep, to može da se ispravi, držimo ga ili možemo malo upaljačem čisto da prođemo da ga ispravimo, možemo ga okačiti negde da visi. Znači, s obzirom da je 235, evo vidite, već se skoro malo ispravio. Znači, s obzirom da je 235 dinara pakovanje, to je da je 117,5, mislim da je ovo stvarno okej stvar. Pogotovo za naše vode koje su puni đubreta. I onda sam se zapitao kako bih mogao da ga napravim, to jest kako bih mogao da ga montiram. I došao sam na tu ideju, s obzirom da sam već pokušao ovde da ga montiram sa onim stingerima, dakle da udice trokrake budu dole, shvatio sam da to nije najbolji način. Zato što ravnoteža ovog šeda nije u stomaku, nije ni u sredini, već u ovim leđima. Jako je širok. Tako da, zapravo, donji deo jeste ravnoteža i samim tim kada bi stavili te trokrake udice, on bi izgubio tu ravnotežu i ne bi plivao najbolje što može. Tako da, i na to sam mislio, tako da sam napravio, to jest kupio sam jedan jako, da kažem, okej materijal i smislio sam kako bi mogli da ga montiramo. Pa da vidimo. Znači, evo kako se brat setio da ga montira. Vrlo prosto i, da kažemo, vrlo jeftin način montaže, što ću vam sada pokazati. Dakle, apsolutno ne bih štedeo na džig glavama, tako da džig glave su malo kvalitetnije. Dakle, ovo je Mustadova džig glava koja košta 33 dinara, nije nešto ni previše. A ovo je udica isto Mustadova koja košta, ja mislim da je oko 50 dinara po komadu, što takođe nije previše. I mislim da je to okej. Ono što ću vam takođe otkriti jeste ovaj trik koji je meni otkrio jedan ribolovac, a to je kako da zaustavimo ovo
ovu trokraku udicu da pređe preko, što je veoma dobra ideja. Tako da, hajde da pređemo na to kako da ga montiramo. Evo me ovde sada, kao da sam negde otišao, ali nebitno. Pokazat ću vam kako to da uradite. Dakle, ovde imam jednu Musadovu 8.0 udica, glava 8 grama. Znači, ne nešto previše. Dakle, šta radimo? Gledamo gde će da izađe ono klasika. Znači, gledamo gde će da izađe G glava. Tu negde, možemo da zapamtimo, ja sam ono ok s tim pamćenjem, tako da ne moram baš da obeležavam. Evo ga. Dakle, opa. Perfektno. Drugi korak. Šta je drugi, to jest treći korak? Jeste da spojimo split ring sa vrtilicom. Dakle, mislim da to ne moram da vam pokazujem, to je ono, bukvalno najprostija stvar. I onda trokraku da spojimo sa ovim. Sad, kad smo spojili sve ovo, dakle, uzimamo ovaj shed, uzimamo ovo i prelazimo samo preko ove udice sa G glave. Sad samo da ga, evo ga. Šta radimo? Uzimamo ovako i zabadamo u telo sheda. Vrlo prosto. Znači, možemo i malo dalje, ali ono, što više idemo do repa, to mu smanjujemo pokretljivost tog repa. Sad, znači, svi tamo da zapratite brata Isox Only, stavit ću njegov Instagram u opis, on mi je dao jako dobru ideju kako da zaustavim ovu udicu da pređe preko. Mislili ste da je ovo govance samo za baštu? E pa, prevarili ste se, sad ćete da vidite zašto. Sad, dakle, možete na dva načina. Možete da provučete udicu kroz ovu rupu, znači ovako, ali ono što ja preporučujem da budete 100% sigurni da nikako neće preći, dakle uzmete ovako, ono, mislim, možete i ovdje ovako klasično samo provučete, zatežnete, znači možete ovako, i kad ste stigli do ovako, stavite na udicu i onda, opa, samo zategnete, znači, što više može. Znači, uzmemo, šta? Da dotegnemo, znači budemo 100% sigurni i samo odsečemo ovaj ostatak. Voila! I znači, nema apsolutno šanse da ovo pređe. Vi znate da sam ja jak dečko. Tako da, nema šanse da će ovo preći preko. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi, da ste nešto novo naučili. Svakako da ću ja koristiti ovaj shed i ako išta uhvatim, naravno to će se naći u mom videu, ali prije toga će se naći na mom Instagramu, tako da pratite me na Instagramu, @predatorspassion. Tamo takođe vi odlučujete šta ću snimati sledeći put, tako da do sledećeg viđenja bistro.